sreća 3 sata. Ja slušam sve, nisam ne izgovorio. Znači, ako neko... Ja ovde... Ja gledam ovde globalno. Ovaj... mene lično ovde najviše nervira, pa kad neko patetiše, nervira me što se najviše napadaju mlade devojke, lepe devojke. Naprimer, patetika, to svako ovde, svaka osoba ima nešto što mene ovde iritira, što mene ovde nervira. Nikoga ne mrzim, zaista nemam nikakvu ličnu frustraciju, ni prema kome da bih sad nekoga ja tu mrzio ili nešto. Naprimer, eto, Janjuš je moj prijatelj, jedan od najvećih ovde, ako ne i najveći, on je Jackson, ali mene, naprimer, nervira kad on se ne kaže kad krene da patetiš o tim honorarima, tim glupostima, jer nas niko nije natarao ovde da pričamo o tome. Ja sam možda najviše ovde dao, nisam ništa dobio, možda neću ni dobiti, a ovaj, kako se zove, ali nikome opet nije natjerao ni da to uradim, ni da to, ovaj, kako se zove, o tome ja to ovdje nekome prebacujem ili kenjam. Nena, meni su veće budale oni koji nasjedaju na te njene igre i na te njene fore, nego ovaj, kako se zove, nego ona, mislim, ona cura, pozitivna budala jedna, nekad malo pretjera, stvarno me iziritira, ali samo to je samo iritacija. Znači, iritacija, jer cura ima... To nije ni glup stav neki, to je ona, brate... Ne znam da li je to... Majke mi, to su ti one crnkinje u filmu ima, one ne, ja sam kraljica, ja sam Beyoncé i to je to. I kraj priče, možeš ti da zamisliš. Ma dobro, a ja kažem, ako ona tako... Ona nije fake, brate, ona ne folira ovde ako je tako bila i napolju, kapiraš? Znači, ovaj... Ženija, niti bilo, ne mogu da kažem, nema ženija, ali za kolektiv kažem, opet, ajde, Miljan, svi skaču, svi, ja lično gotim, niti me iritira njegov glas, niti me iritira ništa, čak volim da slušam, iziritira me kada mi se prodere to kad sam im pored njega na uver, mnogo gala mi stvarno to, ali čovjek je 90% stvari što kaže u pravu, ima 10% kad nije u pravu, kad lupi glupost, i kod njega me nervira ta patetika, to i već to me nerviraju pozivanja, ja imam mamu, ja imam dete, imam, svi imamo mame i decu i svi imamo to i ove, kako se zove, eto, znači nerviraju me najviše te patetike, eto, ne bude Miljan prvi, pošto nervira kolektiv, drugi, da su me pitali pre 2 meseca ili pre 3, ja sam bio ovde, svaki bio sam napaljen, naložen sa svima, sve me nerviralo, svi su, na sve sam skakao, sve sam lično shvatao, sad me tako zabole, da me ne dotiče, da mi kažu da me ovde mažu govorima, znači, mislim, naravno da me doticalo da mažu govorima, ajde, vratio bi, ali te verbalne neke sukobe, to, druže, ništa ne može da me iziritira ovde. Druga osoba, ja mislim stvarno da su jedna od mlađih devojaka ovde, mislim da, da se kažem ili Teodoru ili Lunu, ali ja to neću kažem Lunu da ne ispadne da sam pristrasan. Teodora je zaista stvarno devojka koju su napadali svi živi ovde i koja je svašta sa svima, sa 10% ljudi imala konflikt. Nekako, čini mi se da su u jednom trenutku onako napadali je na silu jer su shvatili da je u jednom trenutku onako postala krhka i da više nije znala šta će i da su to prvo da napadaju svaku glupost, svaku sitnicu, bukvalno.